Ono što je važno da kažem, to je da će sutra vas obavestiti, za sutra ću posebno da govorim o toj temi. Pripremamo ceo paket, analiziramo i sve zahteve i našli smo mi rešenje koje vam danas neću saopštiti oko zakona o eksproprijaciji, jer spremam dodatne provere još jedan put da ne bismo učinili nešto protivustavno. Ali sutra ćemo izaći sa tim ukoliko i danas dobijemo potvrdu od više nadležnih institucija koje su suštinski nadležne, dakle, i pravnih eksperata, i onda ćemo izaći u javno sa tim. Dakle, ono što je važno, to je da mi pokušamo da uradimo sve što u našoj moći, da saslušamo ljude, ne da slušam političare, ne da slušam gluposti koje izgovaraju Đilas, Tepić, Zelenović i ostale, ali da čujemo ljude, kao što sam ih slušao u Gornjim Nedeljicama. Da slušam ljude koji se bave svojim životom i svojom budućnošću, svojom decom.